jutro sam, dok sam bila izolacije, došao organizator i rekao mi da treba da imam socijalnu službu. Ja sam rekla, ok, ići ću, ali neću ući u vilu da se spremim, gdje su meni rekli da moram da se spremim. Ja sam rekla, ne, ja neću ući u vilu. Posle toga, dva minuta, sišla advokatica sa televizije Happy koja mi je rekla da ako ne uđem da potpišem, donela mi jedan papir, rekla mi da ga potpišem, to izjava da ja ne želim da idem u socijalnu službu. Te sam ja rekla, naravno da neće da potpišem, da ja želim da idem, ali ne želim da se spremam, a inače nigdje ne piše da ja moram da odem sređena, našminkana i doterana u socijalnu službu. Oni su mi rekli, ok, jer nećeš da ćeš u vilu da se spremiš, ja sam rekla, neću da uđem. Rekli su mi da će onda pozvati socijalnu službu i da će reći da ja ne želim da idem. Sam rekla, ja želim da idem, ja ne želim da se spremam. Ne, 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 mi ćemo otići, mi ćemo javiti da ti ne želiš da ideš. Ja kažem, ok, dobro, javite. Mislim, mi sam rekla, ok, dobro, javite, nego, ono, čutala sam, šta mogu, ne mogu se ubijem, ne mogu pobjegnem kroz ona vrata. A inače, ako me zanima, izolacije, to su 4 bela zida i pod, nema ni prozora, nema ničega, znači 4 zida i patos i to je to. Posle toga, 2 minuta, silazi advokatica njihova sa papirom, izjavom, da ja ne želim da uđem u vilu da se sredim. I ja sam to potpisala. Ja kad sam vidjela taj papir, ja nisam mogla verim. Jer rekla sam da je velika sramota da oni nemaju pravo da zovu bilo koju službu, da kažu da ja ne želim da idem, jer ja želim da odem i to je to, ne moram da budem sređena. Otišla sam u socijalnu službu i dobila sam papir. Evo ovaj, sad ću vam pokažem. To je plan usluga. To vam je plan i program. O kome ćemo mi raditi kada je moje dete u pitanju i sad sam na ovom papiru piše jedna stvar. Ako se ja ne budem pridržavala tog plana i programa, da će, to je ako kročim u vilu, da će biti preduzete mere u skladu sa porodičnim zakonom. A šta piše ovdje gore? Kaže, snage, zdravlje, dobro to za dete, dete je bezbedno i adekvatno zbrinuto u porodici, bla bla bla, očekivan ishod, samo malo. U zavisnosti od Aleksandrine odluke preuzet će se dalje mere iz oblasti socijalne zaštite u odnosu na osiguranje bezbednosti maloletne Magdalene. Odnosi se na to da kad bi ja ušla u reality sada, tog trenutka meni dete oduzeto ide u hraniteljsku porodicu jer nije bezbedno kući. Dete je mentalno zdravo, lepo se brine o njemu, ali dete je ugroženo zbog toga što je zapaljena štala, zapaljen je auto i smatra se da je dete nebezbedno, da dete može da bude kidnapovano zbog obračuna koje se dešavaju, da može dete da odleti u vazduh, može se desiti bilo šta ružno i da ako ja uđem u reality, socijalna služba je došla do tog zaključka da dete istog trenutka po hitnom postupku ide u hraniteljsku porodicu. Tako da ja imam taj papir, televizija Happy odmah može da pozove i da proveri moje navode da su tačno socijalnu službu i vidjet ćete, znači zbog sigurnosti svog deteta sam ja napustila reality, a te priče da sam ja napustila reality zbog nekog varanja, saznanja i ne znam ja sve čega, to su enormne gluposti. Na kraju krajeva vidjet ćete vremenom, to je to što sam sad tela da vam kažem, napisat ću, možda sam se malo izgubila, sve vas pozdravljam, sve vas puno volim. Čekajte. Evo, pozdravi ti. Pa pozdravi. Pa u live-u si mi. Da ti pokazuješ da prekine live. Pozdrav svima, ono će trebati po stvari. Ajde, a ti imaš.